Pošto vidim da je postalo in da ljudi traže srodnu dušu preko YouTube-a, to jest snimka, pa sam mislio da možda pokušam i ja, možda mi se posreći. E sad, pazi ovako. Znači, tražim devojku koja je prvenstveno lepa. Druga stvar, da živi odvojeno od roditelja. Što znači da ima svoj posao i svoj lebac, jer ja trenutno nemam posao. Znači, neko mora da radi. Posle toga mora da ima nekih 23-24 godine otprilike i da bude nevina. Naravno, to se podrazumeva. Mora da bude nežna, da bude lepa, da bude dobra, da bude poslušna, da ne pije alkohol, znači samo energetska pića, da se ne drogira i da ne puši. Jer cigare su skupe i sve skuplje i skuplje. E sad ovako. Glavna stvar je to da mora da ima, pa šta ja znam, mora da ima neku vikendicu da ima negdje, jer leto dolazi gdje ćemo mi provoditi vreme. Ali ne sad negde u nekoj bataji tipa Sutomore ili Bar ili ne znam ni ja. Znači bar Budva ili negde u Grčkoj ili tako nešto. I mislim da bi devojka prava za mene trebala, znači da ima položeno i da ima auto. Ali ne bilo kakav auto. Znači taj auto mora da ima klimu, jer leto dolazi i ja neću da se kuvam u nekom tamo jugu, razumeš? Tako da, to je to što ja tražim od devojke i da, naravno, znači ne sme nikada da podigne ruku na mene, jer devojka čim udari muškarca gubi u sebi svoje žensko. To je to. Ako ste ta devojka, ako postoji negde takva devojka, voleo bi da mi se javi u informacijama ispod ovog videa. Hvala.